da nisi bila sa Erom, nego da se družiš sa njegovim unukom koji ti je i podrška u studiju. Ja nisam toliko glupa, ja sam 15 puta rekla i tamo kad je Bora to pričala, 15 puta sam rekla da nisam imala nikakav kontakt sa Erom. Tako da ja sam to ponovila više puta. I evo, opet ću da ponovim da apsolutno nisam imala nikakav kontakt sa Erom, a čika Era, ako to i dalje nastavlja da priča, nek nastavi će da priča na sudu i da pojasni to. Kako smo se mi to vidjeli. Ok, hvala ti. Pitanje za Maju. Dobar dan. Dobar dan i tebi. Koliko i kada si bila u šemi sa Duškom Tošićem? Vidim, Maša, to stvarno nije tako. Ja ne znam šta je stvarno... Ajde da čujemo! Vidi, to su stvarno gluposti, to nije istina. Dečka sam videla dva puta u životu. U prolazu bio jednom kod doktorke zajedničke Milici Đokić, pozdrav ovom prilikom za nju, kod koje ja idem na tretman lica. To zaista nema nikakve veze sa životom, niti se poznajemo, da kažem, privatno, niti smo ikada bili u bilo kakvom odnosu. Dečku, imam lepo mišljenje i to je apsolutno sve što imam da kažem. Znači, demantuješ, nikad ništa nije bilo između vas? Ma, demantujem nikada ništa, zaista, to je Uroš rekao na debati. Našalio se, kaže, on je to čitao po novinama, ja zaista nikada nisam videla da postoji bilo kakav natpis i portal vezano za to, tako da... Što se mene tiče, ne što se mene tiče, nego istina je samo jedna, a to je da stvarno nikada ništa nije bilo. Ja imam druge informacije, ali ne od Maje. Da su bili zajedno. Majo? Ne, zaista nije tačno. Ja. Ne, nije tačno, bar ne znam zbog čega. Uroš nikad ne laže. Uroše, odakle tebi to? Novinski nastoji su prujeli. Njima. Ja par puta sam spomenula tog Duška Tošića, ona se smela, nije negirala, nije mi bilo ubedljiva kada je pričala o tome i to je to. Ljudi imaju pravo da... Meni je vidim, Mašo, stvarno smešno. Što se smeja? Tiho, ljudi! Znaš zašto se smeja? Zato što na takve gluposti ne znam što drugo treba da kažem. Mislim, stvarno da je to istina, to bi se znalo. Mislim, stvarno nema veze sa životom. Prema tome, to uopšte nije istina, niti bih... uplitala ljudi iz spoljnog sveta koji... Duško imao niz omaške, ali je Maja pun pogodak. I dobar je Maja. Nije. Ne, stvarno ne bih. O dečku stvarno imam najlepše moguće mišljenje ovako što sam čula, ali privatno ga ne poznajem. To znači dobar je. Privatno ga ne poznajem i ovo što se mene lično tiče, sve najlepše, ali nikada nismo imali nikakav kontakt u smislu tih ljubavnih stvari i toga, tako da nismo... Ok. Pitanje za kumu. Pošto si izjavila...